Meštani naselja Šamin Dol, sela Ćukovac su kao prioritetni problem naveli asfaltiranje puta, zatim uličnu rasvetu i vodovodnu mrežu. Oni su se zahvalili predstavnicima rukovodstva Vranja i Vranjske banje na dogovoru koji su postigli i naglasili da Šamin Dol ima 150 žitelja, a ceo Ćukovac 1500 stanovnika. Ima negde oko 40 kuća, imamo decu malu u školu, imamo bolesne ljude koji kad tamo dođe taj potok dole od nekih 120 metra, tu je najveći problem. Put je neprohodan, znači ne može da se prođe, tu je obavešteni naše rukovodstvo što se tiče grada Vranja. Pre svega hvala im što ste posetili ovaj deo, oni su među prvi koji su došli i da nas posete i da nam pomognu. Ja se nadam da će to što smo se dogovorili, da će to u najkraćem roku da odradimo i da završimo i da budu svi mešteni zadovoljni. Do sada je Vranjski vodovod već izvodio radove na vodovodnoj mreži u ovom selu. Direktor ovog javnog preduzeća i generalni sekretar Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju, Goran Đorđević, rekao je da mu je drago što se sa građanima organizuju neposredni kontakti na terenu. Sada smo se dogovorili sa meštanima da kompletnu rekonstrukciju 800 metara vodovodne mreže uradimo i mi ćemo već sljedeće nedelje krenuti u realizaciju tog dogovora koji imamo sa meštanima i mislim da ovi meštani zaslužuju da im se reše ti pritisci koji su problematični i mi ćemo svakako to u kratkom roku uraditi. Pomoćnik gradonačelnika Vranja i član Gradskog odbora Srpske napredne stranke Saša Pešić govorio je o putu koji će biti urađen i dodao da će biti rešen i dugogodišnji problem koji muči meštane, a to je zamena drvenih bandera i sijalica, tako da će uskoro biti i ulične rasvete. Taj problem koji postoji, oni gde idu, taj put, to je bio preko Srbija vode, to je bilo rečište i onda smo mi na njihov zahtev, kabinet gradonačelnika je uputio zahtev prema Srbije vode da se ta parcela prebaci na grad Vranje. To smo i uspjeli, to su nas razumjeli, bili su predstavnici iz Srbije vode u januarom mjesecu i oni su nas razumjeli da tu trebamo da prebacimo da bi mi mogli da nešto pomognemo ovim ljudima. Znači u toku je preparcelacija ove parcele na grad Vranje i onda će da izađu najverovatnije inženjeri koji će dati rešenje za taj problem i onda nastaju radovi. Ideja nam je bila da sa meštanima porazgovaramo i kažemo im šta je to što je realno da bude urađeno sada ili u nekom narednom periodu, izjavio je narodni poslanik i predsjednik Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju Slaviša Bulatović. To je i politika Srpske napredne stranke da redovno budemo, što bi se reklo, u kontaktu sa građanima i na selu i u samom gradu i mislim da je to nešto što je i u protekle 4 godine prepoznato kroz naš rad. Mi smo ovim problemima razgovarali sa ljudima i pre uvođenja vanrednog stanja koje nas je to iz objektivnih razloga sprečilo da deo problema koji su i danas prisutni ne budu rešeni, ali dobro, danas smo se dogovorili da ćemo to što njih opterećuje uskoro rešiti. U svakom selu je ponešto urađeno, u svakoj mesnoj zajednici, da ne govorimo o kapitalnim projektima koji su realizovani. Imamo i očuvanu proizvodnju Simpu i Jumku, imamo novu zgradu pozorišta, imamo hiruški blok, imamo vrtić, imamo radove u parku, imamo ulicu Bore Stankovića koja se ozbiljno radi, da ne nabrajam sad dalje. Tako da i pored toga mi znamo da i dalje postoje nažalost problemi jer smo mi zatekli grad u jednom haosu, da ne govorim da smo bili u finansijskom, bukvalno ambisu. Za nas kao grad i lokalnu samoupravu dolaze mnogo bolji dani kad je ta finansijska stabilnost u pitanju, što znači da ćemo imati mnogo više prostora da ovakve probleme rešavamo. Tako da ja verujem da će građani to apsolutno prepoznati i želja mi je da i taj naš rad ocene pre svega kao odgovor. Poslanik Bulatović je naglasio da je za jedan mandat Srpska napredna stranka uradila više nego sve prethodne vlasti u gradu i da dela o tome najbolje govore.